Ivanica car se pridružio Dejanu. U toku je emisije Izbor potrčka voditelj Milan Milošević je pokrenuo temu o anketama i zadrugarima saopštio ko je osvojio titule najnelojalnijih ukućana, a onda reč da Dejanu Dragojević. Nemam pojma, Dalila nije zbog mene, što bi ne interesuje me. U dresu sam, osjećam se lagano. Mi smo ovde zbog gledalaca, oni vide najispravnije, za 5 meseci su videli dobro, ja ću tako ostati pri stavu, rekao je Dejan. On ne želi da se meša, velika je mogućnost da je on zapazio nešto što sada postoji, možda grešim, ubacio se Mensur. Mnogi, ne samo Dejan, nego mnogi, kada smo mi na vojnom polju nemaju potrebu da govore, a kada je okej, malo šta mogu da poremete. Mene poremeti moj igrač, a ne ona kome dribla. Dejan ima pravo, on verovatno namerno baca rovce. Rekao sam svašta, on uvek ima pravo da kaže svašta, mene remeti kada ona priča svašta. Neko sa kim sam ja provlačem kroz svačija usta mi smeta. Konstantno moram da sedim i slušam o tim stvarima, sve mogu da podnesem sa osmehom, bilo bi glupo da kažem bilo šta, a sa jednom rečenicom mogu da kažem bilo šta. Kogod da ovde doda nešto, ja to mogu da podnesem, sa njim mogu da uđem u sukob mišljenja. Gledaoci vide da ja dajem na značaju nekim stvari, mogu da slušam o njoj svašta, ali mi je bitno šta ona kaže. Da li će neko da založi Burmu, mene to ne boli, ali kada ona uzvrati na to, to samo mene remeti, pričao je car. Po meni je car upravu, Dejan ima pravo na to, prokomentarisao je Zola. Ja kada bi se Dejanu zamerio i pitao zašto on indirektno provlači sa sečeme sa provokacijama. On će ustati i reći da ja nemam pravo da mu zameram nešto. Treba da zamerim njoj jer sa njom jedem i spavam, završio je car. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.